Pa ne plašim se uopšte jer znam da sam najlepša i najbolja. Gledao sam njen profil i ulazak kad je Šopeć, kad njoj rekla koka kokica, s tim Borinom bi išao onako gledao kao pa nijesi, kao pa nešto smo pazni. Devojka je normalna, devojka, ona poznaje moje neke drugare, da ih sad ne imenujem, oni su mi upoznali s njom, izašli smo u grad, bili smo u gradu i je devojka došla na ideju da uđe u zadrugu, mi smo malo popili, jesmo se mi poljubili, bili, ne kažem da nismo, ali... I ovaj, i... Čekaj, malo prvi si rekao da nisi. Pa poljubili, ne znam ni da li je to poljubac bio. I rekao si još da ti je pa... od baš dobro druga devojka. Devojka, tako je. Nismo se mi poljubili, da kažeš sam. A dobro, tebi to rodbinsko je to, kako, te prije bliske. Drugara kaže rodbinsko, pa nema pa, druga rod. Pa rekao si da ti rod. Ko? Taj što je bio s njom. Bože me, sad čekaj, kako ne. Znaš kom je rod, da, ti, da ga sad ne spominjem. On me upoznao s njom, a devojka je od njegovog druga. A, pa meni si napisao poruku da je on bio s njom. On nije. A, važeš, znači. Pa, mora malo. Šalim se, Mici. Ovo je da kažem, moram ti kažem. Devojka je okej. Okay. Šalim se, Mici. Moram da pustim sad ovu prepisku. Da. Što mi je napisao. E, meni je pisala baš sinoć, njena najbolja drugarica. Kaže, to je od mog brata, kaže, bivša devojka, ja moram da kažem. Ne mogu kažem od brata, a brat oženio od Igora, kako odličaš? Ne od njega, nije ni od Igora. Pa tebi su ti braće, ne znam više. To mi je druga, evo, posle kažeš od brata, praviš probleme čoveku, za kome ja da objasnim kog brata je. Pa dobro, ti ovdje... Pričat ću o Adamu Đoganiju i najme se sprdaš, evo.